Pozdrav, veliki pozdrav ljudi, danas ćemo igrati jednu igru koja je svima vama vjerovatno poznata, a to je GTA, odnosno sam ćemo igrati. Evo sad ću ja da uključim, da vam pokažem jedan jako dobar scenar. Znači to je ovaj, a ja, ne mogu da verujem da sam ovaj. Zamislite sad isključi mi se da mi se isključi internet i da me zezne ovo. Super, pa ja taman ovdje vidim koliko mi snima. Super. Data super. Čekaj. Ovdje se hoćeš učitati. Neću. Ovo me gleda. Šta? A nemoj da me zezne. A nemoj da me zezne. Čekaj. A ljudi, mislio sam da igramo sam, ali propade mi ideja. Ne mogu da. Nešto ćemo drugo raditi. Ljudi, zamislite sad igramo Assassin's Creed, ali ne mogu, nemam dovoljno mjesta u kompu, pa mi jako koči. Koju igricu da igramo, ljudi? Dajte mi neku ideju. Ovo sam malo da kažem bruždu reč, ja reću da psujem. Evo GTA ćemo da igramo. GTA me nikad ne kesa. Što mrzim ovo kad mora čekati. Malo se zajebavamo po svetu. Što da ne. Zato što načite muziku. Muzika je, znači, zeza muziku. No. Start. Ne. Start game. New game. Aj. Čak i da mi ne udari copyright, ja neću da mi udari copyright. Copyright. Oh yeah. Ok. Ja. I evo nas ljudi. Idemo da igramo. Ajde, ovako ćemo malo da vozimo bajs. Odnosno, ma kobri šiša mislio, idemo svi. Idemo i našim jebemci. Idemo. Čekaj, šifru da ukucam. Da je sve je. Gdje su oni balasi gdje da ih ukucam? Odmah neka sranja počnemo da pravimo. I da pobegnemo od ove mulje. Što je to? Brate, ovo je. I vi kažete da nema bolje igrice od ovoga. Imao sam jedan mod pre. Idemo u bar. Idemo ovdje. Koliko treba spavati? Enter. Oh yeah. Ne znam kako ovo trepit ćemo. Ne znam. A u ratu u GTA 5 ovo je jako više optimizovano na kompjuteru. Dobro li je ovo ipak igrica stara. Ne možemo sad kažemo da je najbolja. Dobro li gledaju me mala djeca, ja ne mogu ovo. Brzo, trči napolje. Brzo. Ćemo pozvat pucaju vi. Dobro. Idemo nešto da si radimo mi drugo. Pa dođi bro ovamo bre. Napucujemo. A ovate, rozu su prodala. Brate. Ali sam ih popucao sve. A gled civila, odmah me jurimo je.
Pao si. Ne prate li vas? Evo mi se pogledam gore. I prate me, jebo ga. Čekaj, mora pobegam. Nije kuka da se ljudi balasaju, mislim. Ripa i dola. Znači se treba skroz zatišam. Pa jebem ti bre mamu. Ne vozio. Još nemam peške. Staro dobro peške. Ajde. Evo ga. Evo. I to samo zbog znači ništa nisam držao. Idemo. Savršena kola plava. Koja? Jako je ovo zabavno. Ja mislim da mi je ovo najbolji trenutak ljudi u životu kad sam počeo sam žetu. Možete. Čekaj bre. Ne! Evo ga radi ovo. Aro šta ti je? Jebi. Idemo ljudi da rešimo prvu misiju koju ja mislim da sam 1000 puta rešio. Da vidimo kako će to da ispadne. Tarapataraparatata. Jebem ti pre pola bre, da ti jebem. Evo ti bre kola bli. Oh my god. Je puknuo kola. Mrzu. Oh my god, raznuo me. Big smog. Če premotamo ovo. Kad se nam, pošto neću kad ne si toliko dušava, ajde. Ajde bre, jebo ovdje. Ili ja mislim da bi ovdje trebao da završim klip. Zašto je pa zato što mi je. Mi ćemo ovako malo da se vozukamo. Ovdje je oko felano, mislim, nema vas. Pa jebenic. Pa evo vidjena. Čekaj, ovdje svi trebate da me jurite kao Murija. Ljudi, za kraj ćemo se popnemo na ovu zgradiću, skočimo sa nje. Za kraj ovog klipa, jer tako? Tako. Imamo vreme. Opa. Shift. Da. Opa. Ovo da bude dobar skok. Najpravo na travnik. Brate. Brate, Muriju. Naravno, to je to što se tiče ove epizode. Ako jeste, tako mi je ostavite komentar 6. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Goodbye. Čekaj 10 minuta.
O jebote. Hoće li ovo još? A jebem ti. Mlađan. Sigurno.